Gospodin Stamanoviću, vi ste jedan od retkih ljudi iz tog miljeja koji prihvata razgovore, da pomenem stečajnog upravnika, gospođu Barać, do koje ne možemo ni da stignemo, ali evo, zahvaljujući vama, mi po nešto saznamo, otvorimo po neku informaciju kako bi ljudi koji čekaju mogli da znaju gde su. Dobili smo pismo pre neki dan, evo ja ću da pokažem to pismo, u kojem u najkraćem čovjek kaže da je izvršena uplata iz stečajne mase, neki novac vrednosti od 500 do 6.000 dinara, da nisu svi primili, neki ugasili račune, da vi niste obavestili radnike, mnogi i ne znaju za to i treba, kaže, da iskoristite medije, eto, pred ostalog, jer ne dozvoljavate zbog COVID-a da radnici ulaze unutra. Evo, najpre ovo da odgovorimo. Pa je ovako, uvek kad se desi određena situacija oko 1. maja, dođe do povećenog interesovanja. Trenutno su dve aktivnosti aktuelne, to je jedna oko podela određenih sredstava koja se vrši, a druga je oko prodaje dela imovine 1. maja i u postupku stečaja. Tako je, ajmo na prvo. Što se tiče podele određenih sredstava, sredstva se dele iz prodaje određenih nepokretnosti, a to je iz prodaje prodavnice u Vranju, koja je prodata 2018. godine, a istog dana kad je izvršena prodaja, usledila je tužba toplane iz Vranja za neizmirene obaveze prema toplani. Vrednost te tužbe je otprilike bila vrednost kupoprodajne nepokretnosti oko 6 miliona. Posle 3 godine, 4 vođenja spora, došli smo do toga da toplani treba se isplati 1,5 miliona dinara, što je toplani isplaćeno, i ostali su oko 4 miliona dinara za podelu. To je deo tih sredstava koji se sada deli, a drugi deo sredstava je iz prodaje nepokretnosti u Aranđelovcu, gde je stečajna upravnica u postupku stečaja prodala prodavnicu u Aranđelovcu. Nakon namirenja poreske uprave ostali su nekih 3 miliona nepokrivenih sredstava. S Agencijom za licitiranje stečajnih upravnika i sa stečajnim sudijom, stečajnim upravnikom smo 3 godine vodili borbu oko toga kome treba ta sredstva da se uplate, jer su radnici, samo da podsjetim, potpisali punomoće da sva sredstva od svih nepokretnosti dele srazmerno svojim potraživanjima. Da. I posle 3 godine agencija je zauzela stav da ta sredstva ipak treba da se uplate određenim radnicima, i onda su, ja ne znam kako, našli jedno 10 radnika kojima su uplatili od 70 do 600.000 dinara. Nakon toga sam ja... Od 70? Do 600.000 dinara. Dobro. Radnici su kod mene do sada, ja se ograđujem, pričam samo radnicima koje ja zastupam, naplatili otprilike 85 do 90% zajedno sa ovom zadnjom podelom. I obavestio sam sve te radnike koji su primili novac da taj novac nije njihov i da moraju da ga vrate da bi ga podelili sa ostalim radnicima. To je trajalo otprilike jedno 2-3 meseca, jer to su životne priče, ljudi su te pare potrošili, kad dobiješ 600.000 ti ih lako potrošiš. Strašno. Da, onda moraš te pare da vratiš, i da ne dužim, svi su vratili taj novac. I deo tog novca iz prodaje nepokretnosti u Vranju i deo para koji su ovi vratili, to je oko 7 miliona, 7 miliona i 200, se sada raspodeljuje svim radnicima. Način raspodela je sledeći. Kad se skupe određeni novac, angažuje se veštak koji procenjuje koliko kome radniku pripada s razmerom njegovim potraživanjima. Nakon toga se radi spiskovi po bankama. Znači, ja ne uplaćujem nikom individualno, nego se napravi spisak po određenim bankama, uplaćuju se sredstva bankama, a banka ta sredstva raspodeljuje radnicima. Istog dana su sredstva preneta svim bankama i svim radnicima. Nastao je problem kada su banke počele da vraćaju ta sredstva, jer su jedno 30% radnika ili zatvorili račune, ili promenili račune, ili, kako oni kažu, poslodavac, novi poslodavac ih je primorao da otvore nove račune u drugim bankama. Sad samo ja molim za određeno strpljenje. Svim radnicima će biti isplaćena ta sredstva. Šta da rade u konkretnom slučaju oni do kojih nije stigao novac? Ako su promenili banku,
Sad tu u ovom pismu piše da zbog COVID-a malo je neuputno da svi ti ljudi, a ima ih mnogo, dolaze u kancelariju. Ja sam dao obaveštenje da putem poruke na mom telefonu dostavljaju i 90% ljudi tako i čine. Znači, putem poruke dostavljaju te podatke, a to su ime i prezime, jedinstven matični broj, da bi se videlo gde ima više takvih ljudi po imenu i prezimenu, gde su bili u ranoj banci i novi račun banke, da bi mogli da proverimo da ta sredstva, da li je banka za njih ta sredstva vratila, jer se ispostavilo da mnogi jako misle da su zatvorili račune. I dalje ti računi su im aktivni, ti računi su ulegli na njih, te pare su ulegle na njihove račune. To što oni imaju određena dugovanja u bankama, pa je banka to zaplenila, to sad predstavlja određeni problem. Svako treba svoj slučaj da proveri u banci. Tako je. A ko je promenio račun i promenio banku, putem obaveštenja ponovo kažem da dostavi nove podatke o novom računu vama. U banci. Da. Na mom, ja sam tako i napisao, na mom telefonu, na poruci da postavi, dostavite nove podatke. I ljudi tako i rade. Oni znaju brojeve. Ima na kancelariji. Ajmo sad da malo to suzimo na ono što je konkretno. Prvi maj prodaje svoje nepokretnosti, prvi maj ima spisak poverilaca. Dokle se stiglo, da li su svi državni poverioci isplaćeni, odnosno koliko primaj duguje svojim radnicima, koliko im je isplatio i koliko će moći da od tih prodaja namire ove državne poverioce, a koliko će ostati za radnik. Razumeli smo se. Tu je sad malo specifično, zbog toga što stečajni sudije i stečajni upravnik su dužni da postupaju po redosledu određenog namirenja. Tako je. Taj redosled, prvi isplatni red, drugi isplatni red. A redosled namirenja je veoma prost. Znači, ko je prvi upisao svoju zabeležbu nekog svog prava na toj nepokretnosti, on ima prioritet. Prvo su se upisale za sve ove nepokretnosti koje su sada prodate. Tu su sve hipoteke upisane na te nepokretnosti. Ja ne znam kako se desilo, ali je takva situacija da sve hipoteke koje su bile ranije na Aha Muri, na nepokretnostima koje stekla Aha Mure, su sada upisane na imovinu koja je ostala u prvom maju AD u restrukturiranju, a kasnije u stečaju. Tako da na svim tim nepokretnostima postoji određene zabeležbe. Konkretno, ako pričamo sad o određenim radnicima, ja sam radnike koji sam ja zastupao, upisao njihovo pravo u katastar nepokretnosti i oni imaju posle upisane zabeležbe koje su pre njih prioritet i oni će se namiriti. Znači, ponovo se ograđujem, samo pričamo o radnicima koje ja zastupam. Koji broj radnika u procentu? 1600 otprilike. 1600 radnika. S tim što, svi radnici imaju kasnije određene tužbe kod drugih advokata koje ja nisam hteo nažalost da prihvatim. Jer... Mi govorimo o principima, tako. Znači 1600 radnika kod vas. Tako. E sad, ajmo te tu igru brojki. Imate li neki procent... U kom procentu su oni izmireni? Još koliko čekaju i da li će imati odakle da se namire? Oni su do sada kod mene namireni u procentu, kažem sa ovim zadnjim uplatom, otprilike oko 85-90% svojih potraživanja zajedno sa kamatom. Znači, svi su dobili glavni dug, sad dobijaju deo kamate. Za ostatak do tog punog iznosa, oni su prijavljeni u stečajnu masu. I sad mogu da očekuju samo prilive iz stečajne mase. Da li će dobiti ta sredstva? Što je veoma teško predvideti, jer evo sad se... Oni stoje u redu. Stoje u redu. Da. Evo sad, na primjer, konkretno objavljen je oglas za prodaju hotela Stadion. Čekajte, to ću posebno vas pitam. Znači, još uvijek ispred, to je kao kad se nekad čekalo u red da se nešto kupi. Pa su ovi državni na početku, a ovi obični smrtnici kasnije. Ne samo da vas ispravim, nije državni, nego ljudi, nego ko je upisao svoje potraživanje. To su obično ili Beogradska banka u stečaju, pa to ja ih tako zovem. Ili Poreska uprava. Znači, oni su ispred tih radnika zato što su dobili kredite,
to svoje potraživanje su pokrili određenim hipotekama. Dokle su oni da se namiruju? U procentima koliko je? Kad je poreska... Kad je prodat pogon, kad su prodati pogoni, kad je prodat ovaj modna kuća, tu se pre svega namirala Beogradska banka u stečaju koja je imala preko milion evra i dalje ima svoje potraživanje. Da. Poreska uprava se namirala iz prodavnice u Ranđelovcu. Rekli smo kasnije ćemo da pričamo iz modne kuće u Ranđelovcu. Kasnije ćemo da pričamo o ovome što se sad prodaje, da. Ali tu postoji hipoteka poreske uprave na 47 miliona koja je mnogo veća od procenjene vrednosti i od prodajne cene toga. Tako da tu veoma teško da će ostati deo sredstava za radnike, jer ponovo kažem, to je sad taj redosled koji svi mora da poštuju, pa i stečajni upravnik i stečajni sudija, tako da jer to ide po automatizmu ili? Po automatizmu, da. S tim što je stečajna upravnica dužna da proveri da li je potraživanje poreske uprave do sada namireno u nekom pogledu, kao što se ispostavilo u Aranđelovcu da su imali potraživanje, na primjer, 100 miliona, a namirali su se za 10 miliona, jer je deo toga pokriven da. Već ražnim... Znači, ovi na početku... tog dugog reda dužnika će se prvi, ja ih zovem državni, vi ste lepo rekli ko su. Da. E sad, ajmo na ovo. Prvo generalno, šta je još ostalo da Prvi Maj proda? Prvi Maj je ostalo da proda deo imovine koju će teško prodati zato što to nije uknjiženo. Ja sam učestvovao u delu pokuše. Pa evo, na primjer, prosta situacija. Prvi Maj ima lokal u podzemnom prolazu dole u Nišu. Sve smo prevrnuli, sve arhive grada Pirota, Niša, nijedan dokument nema kako je Prvi Maj stekao svojinu. Nijedan dokument. Išli smo do gradonačelnika Niša, do sve, znači nijedan dokument nema. Prodaje nemoguće izvršiti dok se ne utvrdi kako je neko stekao imovinu. Takvih su lokali u Kragujevcu, u Priboju, ima još mnogo takvih lokala koji nisu uknjiženi, koji su upisani u stečajnu masu, a ne mogu da se prodaju zato što nema ni jedan papir. Verujete da se može to da izvuče? Na dugačkom štapu je. Pokušali smo sve, to je bilo u našoj moći, ali nismo uspeli. Drugo, Prvi Maj ima dosta stanova. Ti stanovi, ne postoji ni jedan papir. Kako je Prvi Maj stekao ni jedan stan? A svi znamo da ima stanova. Ja sam skoro obavešten od stanara u Ćirila i Metodija da postoji neki stan gde je neko stanovao koji je preminuo i da sad taj stan je leglo zaraze. Obavestio sam stečajnu upravnicu, ali nažalost ni u fondu, ni u arhivi ne postoji nijedan dokaz kako je Prvi Maj stekao svojinu na tim stanovima, a to je osnovni uslov da bi se nešto prodalo. A sad trenutno, znači, ne može da se prode, jer nema... Postoje prvomajski stanovi u kojima neko stanuje? Postoji stanovi u kojima neko stanuje, to je po onom ugovoru... Tu su davani i futbalerima i ne znam kome sve, to, radnicima. Što smo mi našli stanove, to su stanovi s više solidarnosti gde su radnici dobijaju to na korištenje. Oni stanovi koji vi pominjate oko futbolera, to nijedan stan takav nije pronađen u dokumentaciji da je vlasništvo Prvog Maja. Nema. Pa čije su? Ne postoji uopšte evidencija da ti stanovi postoje. Znači, ne postoje evidencija. Stanovi postoje, ali ne postoje. Baš tako. Znači, nema evidencija. Znači, kad je Prvi Maj išao u stečaj, napravljena je evidencija svih nepokretnosti. Pa ja sećam da se pričalo da su ih otkupljivali. Moguće, znači u danom otvaranja stečaja u evidenciji Prvog Maja nema tih stanova. Ni tih para. Ni tih para, niti, i samo postoje stanovi solidarnosti. Dobro, šta je ostalo, šta je sa pečurkom onom, izložbenim paviljonom? To je prodato u paketu kad je prodato, kad su proizvodne hale prodate, to je u paketu prodato. Aha, to je Banilić kupio. Banilić kupio, da. Dobro, to je znači prodato. Da, to je prodato. Šta je sa muzejom? Sve to u paketu prodato. Isto njemu? Da, sve isto. Dobro, odatle su se namirili? Odatle se namirila Beogradska banka u stečaju. A šta je sa tim, sad vas pitam ovako, ja mogu da saznam, šta je sa muzejem?
se koriste za nešto? Ja to ne bih znao. Dobro, ne znate. Dobro, šta je još ostalo? Ostalo je sada se proda, raspisana je oglas da prodaju hotela Stadion sa umetničkim delima. To je to paket. U paketu zajedno spojeno? To je spojeno, znači to je spojeno u hotel Stadion i umetnička dela. Tu samo mogu da kažem da smo mi više puta intervenisali i molili da ta umetnička dela ne ide na ovoj licitaciji, na bilo kojoj licitaciji, da se to pokloni gradu, ako jedna Vrnjačka Banja, ako jedan Aranđelovac možda bude park prirode. Jer tamo ta dela propadaju i ne znam u kom su stanju. Kad smo mi to molili i kumili da se to, ta opština na korišćenje, da Pirot bude jedan umetnički grad. Pa dobro, nešto smo dobili tu u centru. To je dobijeno samo na korišćenje. Sad je, i to ide u paketu za, za ovu prodaju sad. Jedino što smo bili uspjeli, to je da biblioteku 1. maja, 1. maj u stečaju pokloni gradskoj biblioteci i sve knjige iz te biblioteke, da više tamo ne bi propadale, su poklonjene. A objekat? Samo knjige. Samo knjige. Objekat pripada Muri, Aha Muri. Bi je pripadao Aha Muri onda. Sad novom vlasniku koji je... Aha. Dobro. Procenjena vrednost za ovo? Procenjena vrednost za ovu nepokretnost je 25.185.000 dinara. Zajedno sa umetničkim delima. Gde kažem... Hotel Stadion i umetnička dela. Da. I uz Hotel Stadion pripada i restoran. To je zajedno... Bašta. Bašta. I to pripada hotelu. Tako da će to sada se proda. To je neprocenljivo u odnosu na ovu cenu. Ali, koliko sam ja razumeo, opština je zainteresovana da to kupi i to će verovatno... I tu je sad, kažem, i deo jedan plac na Vrelu je oglašen. Dobro, ima, ima opština pravo... Nema. Opština pa može se desi neko da... Pa može. On nije skupao, rekao bih. Pa nije skupao i mislim da će opština pre ući u to. Dobro. A kažete mi, šta je sa ovim pomoćnim terenima? Čije je to? Pomoćni tereni nisu predmet. Mislim da je to u jednom trenutku dato na korišćenje, kad je dat glavni stadion, da su i pomoćni tereni date... Možda grešim, ali mislim da nema ih nigde u imovini 1. maja. Oni ih nema. Pa su upisani negdje, postoje u papirima. E to sad ne znam, ali mislim da je to kad je dat stadion na korišćenje, odnosno kad da li je kupljen ili dat na korišćenje, da je to deo tog paketa zajedno sa glavnim stadionom. Znači, to je, da, možemo kažemo da je gradsko. Gradsko, da. Da. I verovatno grad je hoće zbog toga da zaokruži sve ovo, da i taj hotel bude deo te celine. Pa ima li grad papira na vlasništvo o pomoćnim terenima? To ne bi znao. To ne bi znao. Samo, kaže, mogu da pričam onome što znam i što je predmet... Jer ostalo je još nešto da prima i proda van Pirota? Ostali su kao ovi lokali koji nisu uknjiženi. I gde sad pokušavaju da ih uknjiže, ali to ide veoma sporo. Jer smo i mi to pokušavali dugo vremena da uradimo i ništa nismo radili. Izraženo u dinarima. Koliko se duguje još radnicima 1. maja? Ja samo mogu da kažem koliko je, kad je otvoren stečaj, koliko je ukupno dugovanje 1. maja. To je otprilike 2 milijarde. Bilo. Bilo. E sad, kad se to namiri, ovaj deo koji je prodat, ostalo ja sad ne mogu tačno da kažem, ali tu su sad celokupna dugovanja 1. maja. Znači, kad bi se to namirilo sad, kad bi se sad... iz toga neko namirio, namirali bi se svi poverioci, ne samo oni koji su upisani, jer su oni upisani samo na još delu hotela Stadion. Da. Sve ostale pare bi se delale svim poveriocima kojih ima mnogo i gdje ima mnogo visokih iznosa. Najveći poverilac je Nicović sa svojom firmom koji ima najveće potraživanje. Tu je Fond za razvoj koji isto čudno nije bio obezbedio svoje potraživanje za kredit i verovatno će veći deo sredstava otići kad se to ne miri njima. S tim što i tu postoji još jedna interesantna stvar, to je da postoji deo novca od zakupa, od ne znam, koji ne znamo koji, ali pretpostavljam da nije mali. Govori se o nekoj sumi od 80 do 100 miliona dinara, koji će verovatno na kraju i taj biti raspodeljen svim poveriocima,
Tako da ja očekujem da i ovi koji ja zastupam iz te mase uzmu deo sredstava i da će to prilike da, znači, neće se namiriti svi. Postoji jedno nepisano pravilo da iz tečaja možda se namiri otprilike 5 do 10% potraživanja. Oho. Znači, to je neko nepisano pravilo da iz svakog stečaja 5 do 10% potraživanja se namiruje, sve ostalo otpada. Tako da, pretpostavljam da će i deo od toga uzeti, ne verujem da će, ja to uvek njima kažem, da će celokupno potraživanje biti namireno, ali mislim da je i uspeh da za 1600 ljudi obezbediš namirenje od oprilike 90%. Mislim što je to... Ba kako ne? Recite mi, sad možda postavljam i nepotrebno pitanje, šta je sa svim onim što je bilo po magazinima i u prodavnicama? To je prodato. Prodato je, mislim da je to prodato u paketu. Međutim, samo da kažem da je to... Mislim na konfekciju, na trikotažu. To je sve propalo. Kad smo to gledali, ta sva odela koje su bila tamo, su bukvalno bila neupotrebljiva. Kako? Sve se to raspada, sve se to od dugog stajanja, ništa, 99% je bilo neupotrebljivo. 99%. Svi oni konci, sve ono što je materijal bilo, postave, to je verovatno zbog lošeg čuvanja, lošeg skladištanja. Dobro, ali to je velika šteta. Pa sad, pitanje... U odnosu na igra brojke je to, međutim, da, za običnog čoveka, ako propadne da. 1000 odela ili ne znam šta, puta toliko i toliko... Nije bilo mnogo odela, bilo je više trikotaže koje je... Pa gde je to čuvano? To je čuvano u magacinima. Vlaga. Vlaga, mislim, prokišnjavanje. I to je otpisano? To je prodato u celini. U celini je prodato, ja zato kajem, ne znam koliko je... Ko je kupio to? Pa sad ja ne mogu tačno se sjetim, neko je kupio to, ali je, znači, da je neko kupio sve ovo što je bilo tamo i rezervni delovi, dovodili smo veštake da vide, imao je da stotine hiljade iglica, dugmića, ali to sve kažu da je, desila se još jedna čudna stvar, to je još osnovni sud u Pirotu prodavao, mašine. Da? Mašine su prodavane za starog vožđe. Što smo mi više Kako? Puta pisali i molili i kumili da se to ne prodaje u starog vožđe, osnovni sud u tom trenutku oglušio to i prodao je sve mašine koje su veoma skupe i skupocene kao starog vožđe. I sečene su, došli su kamioni, potovarili. I, kad je to bilo? Pa to je bilo pre otprilike 6-7 godina, znači pre otvaranja stečaja otprilike. I sve mašine su, većina mašina, da kažem, ali u trikotaži one nove mašine koje su najnovije bile, sve je to odneto u starog vožđa. Pa to je direktno smanjilo stečajnu masu. Smanjilo je stečajnu masu, ali tu ništa nismo mogli da uradimo. Kažem, pisali smo, onda je Zoran Živković... Pa ko je presuđivo na takav način? Onda je Zoran Živković bio direktor 1. maja, on se isto čovjek trudio da sve to spreči, međutim pisali i u jednom trenutku je sud samo odbio sve to i došli su u kamioni i sve to natovarili kao... A se zna ko je kupio? Pa zna se, ali mislim sad... Dobro, iz Pirota, van. Iz Pirota, ali to je sad, mislim, trenutno nebitno, čovjek je kupio... Ma dobro, on nije kriv. Da, nekomu je dozvolio. Tako je, tako je. Hvala vam lepo. Dosta toga ste rekli što radnici znaju ili ne znaju, o čemu se priča ili ne priča. Ostavljam pravo da se ponovo vidimo za izvesno vreme. Ovakvi razgovori odgovaraju i vama i našim posetiocima portala, tako da ćemo nastaviti priču. Hvala vam lepo. Ja samo da kažem, možda sam ja tu malo pogrešio što pre ovoga što smo radili. Podijelili sredstva. Nisam došao da obavestim kod vas radnike da svi koji su promenili račune dostave. Evo samo da vas prekinem. Imate otvoreno servisne informacije, oglas, bilo šta. Zovite, sve ćemo da objavimo. Ništa, hvala vam i vama pa... Otvorena vrata za sve, za radnike 1. maja naravno, za sve radnike, u ovom slučaju za radnike 1. maja, sve što je moguće. Sve što vas interesuje, mislim da je to bolji način nego da... Evo, izvolite, tu smo. Hvala vam u svakom slučaju. Hvala i vama, prijatno.